Zvanično stiglo zima, pesmom ćemo je pozdraviti u starije učitelje i učenike prvog pripremnog odeljenja i pozvat ćemo našu nastavnicu Irenu da završi zimu. Mi još ovu pesmu i naš program je gotov, tako da sačekat ćete da se mi pomerimo, pa ćete onda pokupiti jakne, toliko od nas. Znači, ovo nam je poslednja za večera. Sve ljube, ali...